Pa ja ni sam sebe, Marko, ne mogu da gledam. Ovo je više posle ovih 7 meseci, a kamoli ove ostale, što se mene tiče. Ovaj, izbacio bih ono, 90% ljudi na glavačke, ali neko ko je onako ovaj, ostavio onako trag na mene, poslednja situacija jeste Tamara TikTok. Tamara TikTok je neko ko, razmišljao sam se između Tamara TikTok i Jerskog, zato što Jerski sa nekim svojim ponašanjem i svojim nekim postupcima i ono što čujem za stolom da mrmlja i dobacuje i govori konstantno neke stvari, a onda sedi sa istim tim ljudima i pljuje ih na najstrašnije, ovaj, bio mi neko od predloga. Međutim, ovaj, zadnjim nekim postupkom koje je Tamara ovaj, učinila da prelomim kod sebe jeste ovaj, onaj njen posljednji postupak, s obzirom da sam dobar sa Milicom, ovaj, da gotivim od prvog dana. Tamara je neko ko je od prvog dana ovaj, meni ulivala neko ovaj, poverenje da je cool devojka, da je dobra, poštena. Ne kažem da je sad manje poštena s ovim postupkom koje je uradila, ali ovaj, definitivno je pokazala da li je to neki trenutak ovaj, tog nekog, ajde što mi kažemo, opstanka ovde pa uradila tu neku stvar ili prosto je htjela da dopada se Terza, ne znam ja, ali je pokazala da spada u isti koš kao većina devojaka ovde. Stalno ustaje, govori, hoće da ide kući, apsolutno, definitivno neće da ide kući i ima pravo da se bori za svoje ovaj, boravak ovde, pa makar i na taj način, ali neko ko mi onako ovaj, ostavi onako negativan utisak ove nedelje i neko kome ja trenutno želim da vidim leđa, to jeste Tamara TikTok. Hvala Marko. Ajde. Dobar dan. Ja ću da nominujem osobu koju sam obožavala jako. To je Terza. Mislim da je razlog svima jasan. Ne želim očima da ga vidim. Jako me je povredio, jako me izdo. Nevezano za to što me vređio, ajde to ću zanemariti, na to smo navikli. Ovo zaista nisam očekivala od njega. Izvlačio se tu, evo i sinoć, baš kad su ljudi komentarisali, on se izvlačio priču o našoj vezi od 7 meseci kako je bila, kao da to ne znamo svi mi i cijela nacija. Niko nije, čak ni ostali ljudi nisu preterano komentarisali kao njegov taj postupak, nego tu našu vezu kakva sam ja bila. Tako da iz te pristrasnosti prema njemu bi pola ljudi izbacila, ali naravno ne bi došlo do pristrasnosti da nema njega. Tako da on je glavni krivac po meni, odmah bi da mu vidim leđa ako bih mogla, verujem da neću, ali eto, to je moja nominacija, hvala. Ajde, Jelena, ajmo tamo, te ste strane, lakše. Možda još nekaj da nekako. Ja ću kratko i jasno, kao i prošli, preprošli, nadprošli put, ne znam više koliko sam bila ovde, nominovat ću Malijevog monstruma. Pa da, zbog svega ovoga što radi, neću da se ponavljam, stvarno mislim da ne potrebe više ko papagaj, zbog ovaj, stvari koje priča, zbog onoga što se miješa u tuđe konflikte, što je negde po meni neračunjiva žena, degenerik, teški bolesnik, tako da ovaj, smatram da treba kući na lečenje neko ovaj, iz ličnih konflikata, naravno, tako da nju ću nominovati, to je to. Ja, ajde. Pa evo, ja sam se isto, mislim kao dvoumim se, ali ne mogu da nominujem opet Terzu, stvarno, mislim mogu, ali nemam sa njim nikakav ja lično konflikt, nego mi je postao odvrtno u posljednje vreme nevezano za ove prevare i ove radnje. Ali ne mogu opet, ipak ću ja Mariju Malivuk, zato što nisam do sad imala prilike da je nominujem, bila sam sa njom u odabranima jedno vreme, ali od tada je i počela da radite neke debilne stvari, iskreno, ni nemam konflikt zato što ne reagujem uopšte na nju. Toliko je naporna, dosadna, poremećena, te doskočice, upadice, dosadna je generalno svima, odvratna je, nije za televiziju. Jedna od retkih ovde u kući koja po meni zaista nije za televiziju, ne samo po ponašanju, već po izgledu, po svemu. Osoba koja zaista kvari svaku moguću emisiju, ne mogu da je slušam i eto, nema potrebe da dužim, Marija Malifuk. Jelena, ćeš ti? Mogu? Aha, dojde. Da ne zaboravim krađe i ostale njene. Svim poštovanim gledalcima, ja sam se razmišljala između Danijela Dujkovića i Sneže Kuša Dasi, ali pošto su mi oni sad trenutno tu u tom rangu, o pokojniku sve najlepše, nominujem Snežu Kuša Dasi, zato što je odvratno, ološ, odron, sve najgore u njoj, mrzim je, ne podnosim je, i u narednom periodu, ako budem ostala ovde, jedva ću je mama. Hvala.
Složila bi se sa Bojanom i Jelenom za Mariju, ali ovog puta ću nominovati Terzića, zato što nije mi normalno da neko vezao 7 meseci tako skrnavi, da priča o devojci sve najgore, da je na nacionalnoj televiziji tako blati. Kako god da je Milica, šta god da je uradila, nije lepo, takav muškarac joj ne treba. Ja se nadam da se ona neće pomiriti. Treba mi žena možda jedna. Moguće, da. Evo, Bojana se već smeje. Što bi, kako mi da je marne Bojanu sad, druže, pa ti nominuj. Pa i Bojana zna da kuva. I Bojana i Matora. Pa to je to. Milica, evo da pomeri nominaciju. Tako da... Ovo ćeš ti da budeš trica. Ne. Nemoj to meni. Marko, molim te. Da, strašno, mislim. Loži to će. Baš ti akademsko učešće. Pa još i to, ti se pripiše ko da bi neko pa primetio. Tako da, eto, nije mi normalno to što je uradio. Mando, tučeš babu. Marko, molim te, prekini, ne izgubit ću ovo. Šta ima veze, šalim. Tako da... I vuči jaka. Eto, pogledaj, gledaj što radi. Tako da, eto... Tako da, eto, nije mi normalno to što je uradio. Da ti blatiš, da ti pričaš sve najgore o devojci. Odvratan mi je, postoje toliko gadan, bezobrazan, ne znam šta bi više mogla da kažem za njega, tako da eto, nominovaću Terzića zato što je Milicu blatio, a pritom mu je bila devojka od 7 meseci. Naravno, jednu ružnu reč nikad ne rekli, boš svaki. Hoćeš, Žana? Aj, neka još malo da razmislim. Što ga ne praviš malo tiša? Ajde, Šaki, ti hoćeš ti? Ajde, ja ću. Jako da je bitno, Ja bih nominovao iskreno, ono što je Lakić rekao, sebe bi odavde glede katapultirao. Ne samo zato što sam iscrpljen. Ne možeš odabrane. Što da rekao predsjednik, to ne možeš odabrane. Da. Iscrpljen sam, ono, isto što... Pa dobro, ne budiš odabran. Ali ne samo zbog toga što nemam snage, stvarno nemam snage ni fizički, ni psihički, stvarno sam gotov, tako da vidjet će ljudi u narednom periodu, nego zato što živim sa takvim debilima, ono, sa takvim idiotima, ono, u kući 85% maloumnih i glupih ljudi oko mene, ovde, znači, i da sam najgluplja osoba na svetu, da uđem ovde, ja bi se osetio kao najinteligentnija osoba na svetu, tako da, ovde biti pametan nije teško to. Da, ovde biti pametan, ali ovo je moje najiskrenije sad mišljenje, ono, do sad nisam teo, ovo što ja pričam, tako je kao glupo, šta ja da vređam kao ljude, da ponižam, ali tokom svih prethodnih dana i to, kad slušam izlaganja, kad slušam kako rezonuju, šta pričaju, i ja pričam jedno i čujem njih, ono, ne mogu da skapiraju da su jedan i jedan, dva. Meni je to, ono, znaš, majke mi, ono, jezivo, zato se nerviram, zato me ubilo sve ovo, jer su ljudi stvarno, ono, šta se desilo ove sezone, ko su ovi ljudi, vrate, oko mene, šta je ovo, iskreno. Tako da, ali ja ozbiljno kažem, znaš, pa kad mi, i kad imaju uskočice neke, one, kao upade se, kako se to kaže, kad pričam, i onda je upadno, a znate to da je onom debilnim... Panice i uskočice. Baš ovi što govore da su svi skakati. Ali samo da mi, ovako i kad mi... Ono debilne face, ja u šoku. Nominaš Miću. U sred... Ne, ali... Da, mi se kada... U sred izlaganja... U sred izlaganja... Ne, kao, dobace nešto kao... Ne znam, majke... Nešto glupo. Pa ne, nije ni glupo, nego je... Nešto glupo. Jeste da davim sada, ali moram, brate, imam potrebu, osjećam potrebu. Moram i ja, da. Majke mi da se izjedam. Zato što, ono, idiotluk, nisam za ovo, nisam, nije mi mjesto među ovim ljudima. Da si slatki. Ne želim da mi priča bilo koja je najgore, da sam ovakav onako... Ranog jutra sveža. Ja sam skapirao, brate, ono, mnogo toga, skapirao sam dosta lepog u sebi. Tako da, ono, 85% iskreno bih nominovao, ali u ovom slučaju ću neko kog nisam teo prethodnih par puta. Mogu ja, brate, bez gluposti vaših, evo, dosta, smaka. Evo, na kurac mi jedeš, evo, smarate,
smarate, smarate. Znači, ono, rekli ste već milion puta, šta kao? Isto. Puškura, cedi govna, ti si ovako ti rekao... Rekla... Šedno mi po meni mićo, rekao si mi 100 puta. Pa, brate, smarate. Boga mi, majke mi, brate, ali mogu jednom da pričam. Ajde, izvini, ja sam svaki prijel. Put, molim, ovaj, osobu koju nisam teo prethodnih par puta, puštao sam da vidim šta je kako. I zašto sam rekao 85% ljudi bi nominovali? Pušite kurac, dođe neko i odmah pušite, pušite kurac novom učesniku, dudlate sve sa mudima, razumeš onako, džuture, kako su to kaže, ono sve, ajmo. Džumle. Džumle. Ovaj, znaš, zato što je novi učesnik i vi ga poznajete 10 dana i vi znate sve o njemu, o njegovom životu, a ljude s kojima provodite ovde 7-8 mjeseci, znaš, odjebavate i uvlačite se u bulju, a drago mi je što kako idu dani i kako ovaj, polemišemo za stolom, što se saznamo i niko ne može da glumi rečno. Ja ne volim ljude koji glume, volim ljude koji su onakvi kakvi jesu. Ako si najgori, brate, budi iskren o tome. Ovaj, ne sviđa mi se njegovo ponašanje. Evo, 20. dan, već mu popuštaju živci, kočnice popuštaju, krenule su i pretnje. Mislim, ja volim te ljude što prete i to što tako, znaš. Ali evo, krenule su pretnje, neko ko apsolutno neće izdržati da dugo bude ovde. Ja obećavam da ga ja neću navesti ovaj, na to da napusti ovaj projekat zato što treba ovom projektu, ne bi bio tu da nije potreban. I iz poštovanja prema ovoj kući, ne pričam to da sa šlihtom i to, nego zna i Maki. Ljudi koji su mi mnogo, mnogo toga lepog učinili i ovaj, iz poštovanja prema ljudima iz ove kuće neću ga navesti na to da izađe odavde, mogu bi za 5 minuta to da uradim, neću. Evo, obećavam, stojim pri tome, ali vidim da mu kočnice popuštaju, vidimo neko drugo lice, vidimo pravo lice, tako da svi koji ste se uvlačili u bulju, to nemoj da ste mi se obratili, ni ovde, ni napolju. Pa kad dođe na ono što sam ja rekao, kad dođe na moje, onda ću se ja vama svima smejati, ako budem izdržao da budem ovde, tako da zbog pretnji, zbog onog juče ponašanja, ne sviđa mi se ponašanje, ne sviđa mi se učešće, potreban je ovom projektu zbog mene, tačnije zbog Mione i mene, ovako ne doprinosi, trening, spavam, jedem, ništa ne radim, meni je to nezanimljivo, apsolutno, ali ajde, eto, zbog toga, juče što i šištao, to, zbog toga ću ga navesti i to je to u suštini. Malo sam odužio, ali morao sam da kažem i ono, gadi mi se, 85% kuće, sve više i više i voleo bih što pre da napustim ovaj prostor i nadam se. Pa ja ni sam sebe, Marko, ne mogu da gledam. Ovo je više posle ovih 7 meseci, a kamoli ove ostale, što se mene tiče, ovaj, izbacio bih ono, 90% ljudi na glavačke, ali neko ko je onako ovaj, ostavio onako trag na mene, posljednja situacija jeste Tamara TikTok. Tamara TikTok je neko ko, razmišljao sam se između Tamara TikTok i Jerskog, zato što Jerski sa nekim svojim ponašanjem i svojim nekim postupcima i ono što čujem za stolom da mrmlja i dobacuje i govori konstantno neke stvari, a onda sedi sa istim tim ljudima i pljuje ih na najstrašnije, ovaj, bio mi neko od predloga. Međutim, ovaj, zadnjim nekim postupkom koje je Tamara ovaj, učinila da prelomim kod sebe jeste ovaj, onaj njen posljednji postupak, s obzirom da sam dobar sa Milicom, ovaj, da gotivim od prvog dana. Tamara je neko koja je od prvog dana ovaj, meni ulivala neko ovaj, poverenje da je cool devojka, da je dobra, poštena. Ne kažem da je sad manje poštena s ovim postupkom koje je uradila, ali ovaj, definitivno je pokazala da li je to neki trenutak ovaj, tog nekog, ajde što mi kažemo, opstanka ovde pa uradila tu neku stvar ili prosto je htjela da dopada se Terza, ne znam ni ja, ali je pokazala da spada u isti koš kao većina devojaka ovde. Stalno ustaje, govori, hoće da ide kući, apsolutno, definitivno neće da ide kući i ima pravo da se bori za svoje ovaj, boravak ovde, pa makar i na taj način, ali neko kome je onako ovaj, ostavio onako negativan utisak ove nedelje i neko kome ja trenutno želim da vidim leđa, to jeste Tamara TikTok. Hvala Marko. Ajde. Dobar dan. Ja ću da nominujem osobu koju sam obožavala jako. To je Terza.
Mislim da je razlog svima jasan, ne želim očima da ga vidim, jako me je povredio, jako me je izdo, nevezano za to što me vređio, ajde to ću zanemariti, na to smo navikli, ovo zaista nisam očekivala od njega. Izvlačio se tu, evo i sinoć, baš kad su ljudi komentarisali, on se izvlačio priču o našoj vezi od 7 mjeseci kakva je bila, kao da to ne znamo svi mi i cijela nacija. Niko nije, čak ni ostali ljudi nisu preterano komentarisali kao njegov taj postupak, nego tu našu vezu kakva sam ja bila. Tako da iz te pristrasnosti prema njemu bi pola ljudi izbacila, ali naravno ne bi došlo do pristrasnosti da nema njega. Tako da on je glavni krivac po meni, odmah bi da mu vidim leđa ako bih mogla. Verujem da neću, ali eto, to je moja nominacija. Hvala. Ajde, Jelena, ajmo tamo te strane, lakše. Možda još neko ide reći. Ajde, Vojnički. Ja ću kratko i jasno, kao i prošli, preprošli, nadprošli put, ne znam više koliko sam bila ovde. Nominovat ću Mariju, Malijevog monstruma. Pa da, zbog svega ovoga što radi, neću da se ponavljam, stvarno mislim da nema potrebe više ko papagaj, zbog stvari koje priča, zbog onoga što se miješa u tuđe konflikte, što je negde po meni neračunjiva žena. Degenerik, teški bolesnik, tako da smatram da treba kući na lečenje neko iz ličnih konflikata, naravno, tako da nju ću nominovati, to je to. Ja, ajde. Pa evo, ja sad se isto, mislim, kao dvoumim se, ali ne mogu da nominujem opet Terzo, stvarno, mislim, mogu, ali nemam sa njim nikakav ja lično konflikt, nego mi je postao odvrtno u posljednje vreme nevezano za ove prevare i ove radnje, ali ne mogu opet, ipak ću i ja Mariju Malivuk, zato što nisam do sad imala prilike da je nominom, bila sam sa njom u Odabranima jedno vreme, ali od tada je i počela da radite neke debilne stvari, iskreno, ni nemam konflikt zato što ne reagujem uopšte na nju, toliko je naporna, dosadna, poremećena, te doskočice, upadice, dosadna je generalno svima, odvratna je, nije za televiziju. Jedna od retkih ovde u kući koja po meni zaista nije za televiziju, ne samo po ponašanju, već po izgledu, po svemu. Osoba koja zaista kvari svaku moguću emisiju, ne mogu da je slušam i eto, nema potrebe da dužim. Marija Malifuk. Milena, ćeš ti? Mogu? Aha, dojde. Da ne zaboravim krađe i ostale njene. Svim poštovanim gledalcima, ja sam se razmišljala između Danijela Dujkovića i Sneže Kušadasi, ali pošto su mi oni sad trenutno tu u tom rangu, o pokojniku sve najlepše, nominujem Snežu Kušadasi, zato što je odvratno ološ odron, sve najgore o njoj, mrzim je, ne podnosim je, i u narednom periodu ako budem ostala ovde, jedu ću vam. Hvala. Složila bih se sa Bojanom i Jelenom za Mariju, ali ovog puta ću nominovati Terzića, zato što nije mi normalno da neko veze o 7 mjeseci tako skrnavi, da priča o devojci sve najgore, da je na nacionalnoj televiziji tako blati. Kako god da je Milica, šta god da je uradila, nije lepo, takav muškarac joj ne treba. Ja se nadam da se ona neće pomiriti. Treba mi žena možda jedna. Moguće, da. Evo, Bojana se već smeje. Što bi volao, kako mi da je marne Bojanu sad, druže, pa ti nominuj. Pa i Bojana zna da kuva. I Bojana i Matora. Pa to je to. Milica, evo da pomeri nominaciju. Tako da... Ako ćeš ti da budeš trica. Da, da, ne. Nemoj to meni, Marko, molim te. Da, strašno, mislim. Uložite ću ja da već. Baš ti akademsko učešće. Pa još i to, ti se pripiše ko da bi neko pa primetio. Tako da, eto, nije mi normalno to što je uradio u Milici. Marko, molim te, prekini, ne izgubit ću ovog. Da, ima veze, šalim. Tako da... I vuči jaka. Eto, pogledaj, gledaj šta radi. Tako da, eto... Tako da, eto, nije mi normalno to što je uradio. Da ti blatiš, da ti pričaš sve najgore o devojci. Odvratan mi je, postoje toliko gadan, bezobrazan, ne znam šta bi više mogla da kažem za njega, tako da eto, nominovat ću Terzića zato što je Milicu blatio, a pritom mu je bila
devojka od 7 meseci. Naravno, jednu ružnu reč nikad ne rekli, Bože sve. Hoće, Žana? Aj, neka još malo da razmislim. Što ga ne praviš? Nemaš malo tiša. Ajde, Šaki, ti hoćeš ti? Ajde, ja ću. Jako da je bitno, ajde, ja ću. Kao da smo na... Ja bih nominovao iskreno, ono što je Lakić rekao, sebe bi odade, glede, katapultirao. Ne samo zato što sam iscrpljen. Ne možeš odabrane. Što da rekao predsjednik, to ne možeš odabrane. Da. Iscrpljen sam, ono, istrošen skroz. Pa dobro, ne budeš odabran. Ali ne samo zbog toga što nemam snage. Stvarno nemam snage ni fizički, ni psihički. Stvarno sam gotov, tako da vidjet će ljudi u narednom periodu. Nego zato što živim sa takvim debilima, ono, sa takvim idiotima. Ono, u kući 85% maloumnih i glupih ljudi oko mene ovde, znači, i da sam najgluplja osoba na svetu, da uđem ovde, ja bi se osetio kao najinteligentnija osoba na svetu, tako da ovde biti pametan nije teško to. Da, ovde biti pametan, ali ovo je moje najiskrenije sad mišljenje, ono, do sad nisam teo ovo što ja pričam, tako je kao glupo, šta ja da vređam kao ljude, da ponižavam, ali tokom svih prethodnih dana i to, kad slušam izlaganje, kad slušam kako rezonuju, šta pričaju, i ja pričam jedno i čujem njih, ono, ne mogu da skapiraju da su jedan i jedan, dva. Meni je to, ono, znaš, majke mi, ono, jezivo, zato se nerviram, zato me ubilo sve ovo, jer su ljudi stvarno, ono, šta se desilo ove sezone, ko su ovi ljudi, vrate, oko mene, šta je ovo, iskreno. Tako da, ali ja ozbiljno kažem, znaš, pa kad mi, i kad imaju uskočice neke, one, kao upade se, kako se to kaže, kad pričam, i onda je upadao, a znate to da je onom debilnim... Upadnice i uskočice. Da. Baš ovi što govore da su sviska kače. Ali samo da je ovako i kad mi... ono debilne faci, ja u šoku. Nominaš Miću. Ne, ali... U sred izlaganja... U sred izlaganja... Ne, šta kažeš? Ne, kao, dobace nešto kao... Ne znam, majke mi... Nešto glupo. Pa ne, nije ni glupo, nego je... Nešto glupo. Jeste da davim sada, ali moram, brate, imam potrebu, osjećam potrebu. Moram i ja, da. Majke mi da se izjedam. Zato što, ono, idiotluk, nisam za ovo, nisam, nije mi mjesto među ovim ljudima. Da si slatki. Ne želim da mi priča bilo ko da sam najgori, da sam ovako onako... Ranog jutra sveža. Ja sam skapirao, brate, ono, mnogo toga, skapirao sam dosta lepog u sebi. Tako da, ono, 85% iskreno bih nominovao, ali u ovom slučaju ću nekog kog nisam teo prethodnih par puta. Mogu ja, brate, bez gluposti vaših, evo, dosta, smanj. Evo, na kurac mi jedeš, smarate. Znači, ono, rekli ste već milion puta, šta kao, isto. Poškurac, jedi govna, ti si ovakav ti rekla... Še jedno mi po meni miće, rekao si mi 100 puta. Pa, brate, smarate. Boga mi, majke mi, brate, ali mogu jednom da pričam. Ajde, izvini, ja ti prijem. Svaki put, molim, ovaj, osobu koju nisam teo prethodnih par puta, puštao sam da vidim šta je kako. I zašto sam rekao 85% ljudi bi nominovali? Pušite kurac, dođe neko i odmah pušite kurac novom učesniku. Dudlate sve sa mudima, razumeš onako... Džuture, kako su to, ono sve, ajmo. Džumle. Znaš, zato što je novi učesnik i vi ga poznajete 10 dana i vi znate sve o njemu, o njegovom životu, a ljude s kojima provodite ovde 7-8 meseci, znaš, odjebavate i uvlačite se u bulju, a drago mi je što kako idu dani i kako polemišemo za stolom, što to ne saznamo i... Niko ne može da glumi rečno. Ja ne volim ljude koji glume, volim ljude koji su onakvi kakvi jesu. Ako si najgori, brate, budi iskren u tome. Ne sviđa mi se njegovo ponašanje. Evo, 20. dan već mu popuštaju živci, kočnice popuštaju, krenule su i pretnje. Mislim, ja volim te ljude što prete i to što tako, znaš. Ali evo, krenule su pretnje, neko ko apsolutno neće izdržati da dugo bude ovde. Ja obećavam da ga ja neću navesti na to da napusti ovaj projekat zato što treba ovom projektu, ne bi bio tu da nije potreban. I iz poštovanja prema ovoj kući, ne pričam to da sa šlihtom i to, nego zna i Maki.
ljudi koji su mi mnogo, mnogo toga lepog učinili i ispoštovanje prema ljudima iz ove kuće, neću ga navesti na to da izađe odavde, mogu bi za 5 minuta to da uradim, neću. Evo, obećavam, stojim pri tome, ali vidim da mu kočnice popuštaju, vidimo neko drugo lice, vidimo pravo lice, tako da svi koji ste se uvlačili u bulju, to nemoj da ste mi se obratili, ni ovde, ni na polju. Pa kad dođe na ono što sam ja rekao, kad dođe na moje, onda ću se ja vama svima smejati, ako budem izdržao da budem ovde, tako da zbog pretnji, zbog onog juče ponašanja, ne sviđa mi se ponašanje, ne sviđa mi se učešće, potreban je ovom projektu zbog mene, tačnije zbog Mione i mene, ovako ne doprinosi, trening, spavam, jedem, ništa ne radim, meni je to nezanimljivo, apsolutno, ali ajde, eto, zbog toga, juče što i šištao, to zbog toga ću ga navesti i to je to u suštini. Malo sam odužio, ali morao sam da kažem i ono, gadi mi se 85% kuće, sve više i više i voleo bih što pre da napustim ovaj prostor i nadam se.